Znate kad pokušavate nešto da promenite u životu ili nešto da uradite i dobijete taj osjećaj ne mogu, teško je, da li uopšte ja to mogu. Ono što će vam pomoći da to uradite, ono što će vas pogurati je da zamislite sebe mnogo godina unapred. Zamislite poslednji dan svog života i gledate nazad na svoj život. Život u kome niste doneli tu odluku, niste to uradili, niste to promenili i onda gledate na život gde jeste to promenili. Koji biste zaključak doneli? Šta biste sada uradili kada vidite ove dve perspektive osobe u budućnosti koja živi poslednji dan vašeg života?